Jesi li popunjavao leksikon? Ja jesam. Ranije kad sam bio mali, čak sam imao i svoj leksikon. Pa ti dođu na rođendan, da bukvalno prošle godine. Ovaj pre, kao jedno, ali bukvalno, ja sad te kažem, to meni zvuči, pre 20 godina. Stvarno? I nešto, 20 nešto godina sam ja popunjavao leksikon. Ne verujem ti. Ajde, dobro, sad ovako. Koji je tvoj nadimak? Čemparol. Zašto? Ovo je bilo bum. A pa sad tako, ja sam jednog drugara u Lazarevcu kojeg su zvali Gargi, a u Štrumfovima Čempa i Gargi su bili najbolji drugari. Ja sam se ja družio s njim, pa su njega prozvali Gargi, a mene Čempa. Pritom sam imao grupu, hip-hop grupu Bad Sektor. Okej, koji je tvoj rođendan, izvini? Koji je moj rođendan? 29. avgust, 1989. Znači 32 još malo. Rođendan najboljeg druga ili drugarice? A, uu, pa sad ima ljudi, nemojte, evo, recimo kažem 24. september, bičak, moj burazer. Opa, bravo. Broj cipela? 42. Patika? Patika, pa isto, mada neka 47 cipela, zavisi od kaluka. Šta pevaš dok se toširaš? Uf, pa neke budalaštine teške. Šta čujem, narodnjake ili neki koji volim hip-hop, onako svoji, svog repertoara. Koji narodnjak čudni? Pa svašta volim, mislim mogu sad nešto da zapevam, ali ono, naprimjer, tuširam se i pevam. I ja sam počeo da lugam, lago si malo, udanim s vodom, ali sve okej. Zdravka Čolića volim da pevam isto, ali tip ono, kao prvo da kucnem u drvo. Ne neke sad više poznate, nego onako neke iz prihrajka. Činiti se grniti, dobro, super mi je ta. Koje su tvoje mane? Moje mane? O, pa imam ih dosta, sigurno. Hajde, bar tri. Kažu mi onako da znam da budem jako tvrdoglav, da mi se jako skratio ovaj fitilj. I, da, jeste. Prvo sam imao, mislim, skratio. Ne planim ja nikad sad nešto da budem previše bezobrazan, ali ne očekuju ljudi. Ne očekuju, mislim, ja ti sam nešto dobro, u stvari nije to baš tako, nego samo ovako trudim, pravim da budem okej, da bude sve cool. Pa i ne znam, znam da budem gadan, loš, lik. Trudim da budem cool. Ne verujem. Trudim se da budem okej. Baš zato što ti ne verujem, spremila sam jedno iznenađenje za tebe. Ljudi su pričali o manama Uroša Jovčića. Ajde da pogledamo, ti ćeš ih prepoznati koji su. Tri mane koje ima Uroš Jovčić su to što mi se ne javlja na telefon. Kako ste rekli, Uroš Jovčić? Što mi poziva kada ne znam tekst. Veći veselje kod mene. Misli da je dobar glumac. Nema treću manu. Nije to duhovit. U odnosu sa ljudima loš. Hiperadaptiran kao ja. Loše peva. Volim Tuki. Kako ste ih iscimali, bre, Đola Smora, bre, ljudi moji. Pa ko su oni? Mada ih se znamo mi. Pa kako, Anja, Đola, Ivan, to su drugari moji, ne mogu govoriti, kakvi su carevi, pa hvala im. Čak i kad pričaju o manama. Da, evo, malo sam se raznežio, ne mogu da kažem, nisam baš ovo očekivao. Stvarno. Ali ovaj hvala im, da, ali realno ne znam da pevam, brate. Ako nešto ne znam, da pevam, brate, ne znam, mada bih voleo da znam, ali dobro, šta sad, mora se nešto nauči. Imam jednu anegdotu, na primjer, na akademiji gde sam završio glumu, na pevanju, na tehnici glasa časovima, da kada radimo, bukvalno, mi, svi se skupimo i radimo, i meni profesor kaže, Uroše, vi samo otvarajte usta. Znači, ni mi, brate, ne mogu zaboravim, tako da... I ti si samo otvarao usta, sve vreme. Ovako. Odlično. I oni misle, bravo, bravo, srpsko ja kao. Stvarno ti dobro ide. Ponovit ćeš to na kraju emisije posle, umjesto muzike. Pustimo tebe. Koje su tvoje vrline? Sad stvarno. Tvoje vrline? Pa šta znam, ja se stvarno trudim da budem onako pravičan, da budem nekako pravedan, da ispoštujem sve koliko mogu, da nikoga namjerno nešto ne prevarim, ne zeznem, ne učinim loše, ne daj Bože povredim. Mislim, tako se nekako vodim, jer ako vi činite neko dobra dela i trudite se da budete cool i okej i otvoreni, mislim da će vam se dobro vraćati. Ja to ne radim što kao ja, meni je to neko rekao, ja to radim jer sam ja tako osjetio na svojoj koži. I ja kad god sam bio dobar prema drugima, pomagao, bio cool, trudio se da budem okej, meni se stvarno to višestruko vraćalo. Mislim, ja se ne šalim, bilo finansijski, bilo životno, bilo... ljubavno, bilo, eto, donos, živim i zdravi roditelji, sve, imam što hoću. Jesi ti ovako odgovaraju u školi kad si bio, jedno te pita, a ti da sam i zato, ono, prošao odličan i dali su mi tamo. Ajde da pitamo tvoje drugare za vrline, nije baš da smo samo pitali za mane, nego da vidimo koje su vrline Uroša Jovčića, evo što su rekli. Nema! Ubiću vas. Ne. To je to.
Care, care. Jesmo te iznenadili? Jeste divni ste, majke. Jesmo došli na dva minuta, mi ću tu nešto, a kaži šta radiš, predstavica nova, kraj sezone, dej ćeš na more i to. God, ono ste spremili performans. Pa spremili smo u stvari pravi odgovor na pitanje koje su Uroševe vrline. Molim te, gledaj ovo, ali onako baš pogledaj. Uroš Jovčić. Tri vrline koje ima Uroš Jovčić su... što je toliko vredan, talentovan. Veliki prijatelj, veliki kolega. Sjajan lik. Duhovit. Vredan, radan. Sjajno je biti u njegovom društvu. Ambiciozan. Veliki borac. To je čovjek na koga stvarno možete da se oslonite. Odličan budući suprug i otac. Uroše, znači samo ti skače. Skače cijena za ovo. Neke pare mi je davao, pa je zato to se priča. Šta je ovo bilo poslednje? Oj, divni su, divni su. Pa, suziš to. Malo, suziš sve, Uroše. Pa prosto imam alergiju ovde na ovaj, kako se zove, na ustajali vazduh. Šali se, divni su, baš su mi prijatno iznenadili, hvala im. Da, šta reći posle ovoga? Bolje da ćutim da ne pokvarim ovi ništa. Dobro, da ništa, samo ih pozovi, zahvalim se, eto, naravno, možeš to. Naravno, dobro, samo još nešto te pitam, dobro, najgori predmet u školi? Ili omiljeni fizika, predmet? To nisam volao. Tata mi je profesor matematike, tako da ne sam Matiš da pominjam, volao sam Matiš, ali hemija i fizika su mi baš onako pravili.